Zadovoljni korisnici najbolja su preporuka za neki proizvod ili kompaniju, a u narednom prilogu čućete upravo jednog zadovoljnog korisnika. Baš kao i ostali korisnici sredstava za zaštitu Galenike fitofarmacije i Aleksandra Mamužić iz Starog Žednika ima samo reči hvale za proizvode ove kompanije. Iako je kukuruz sejao u optimalnim rokovima, zbog nedostatka padavina odlučio je da odloži zaštitu useva. Pogrešio sam jer se pokazalo, to imam iskustvo posebno sa preparatima koje ja koristim od jedne kuće, naše, da je uvek daleko jeftinija i efikasnija zaštita ukoliko se ide posle setve prije nicanja i onda korekcije urade tamo dok to dozvoljava po preporukama proizvođača šesti, odnosno najviše deseti list. Ipak, i pored kasne primene preparata za zaštitu, i ovaj poljoprivrednik se uz pomoć proizvoda Galenike fitofarmacije uspešno izborio sa korovima i bolestima. Zadovoljan sam kako smo to uspeli, jer smo opet išli na vrlo efikasna ova sredstva, i to sredstva do šest lista i kasniju korekciju smo radili do deset lista. Ja koristim ove preparate Galenike fitofarmacije već niz godina, sigurno 7-8 godina, tako da imam poverenja u njih i uvek sam dobio dobre rezultate. Čak ni kuće koje imaju poznata svetska imena, ništa nisu bolje rezultate dali. Jedino što je Galenikin proizvod je uvek daleko finansijski povoljniji. Recimo, kod pitanja pšenice, od korova do zaštite od bolesti imaju preparate koje apsolutno daju fantastične rezultate. Ja sam takođe to i na pšenicu isprobao i dobio sam fantastične rezultate. Kod kukuruza i suncokreta imaju takođe proizvode koje od faze posle setve prije nicanja pa do momenta dok je to moguće najviše, kao recimo tangenta koja se može i do 10 lista koristi, oni u svojoj paleti imaju ponude te preparate i mislim da je moguće uraditi sve da se ne mora tražiti neke druge kombinacije. Problem je, kažem to, što poljoprivredne apoteke puno puta jednostavno ne drže određenu paletu, samo vajde njima iz njima znanih razloga. Šteta je to.